Pa gde si, Ero moj? Pa šta reći, evo me, dragi moj, kako si, šta radiš? Jesi evo, dobro? Akcija, da... akcija i samo akcija. I reakcija. Reakcija. Dobro, vidim da si dobar, zdrav, živ, hvala Bogu. Naravno, hvala Bogu. Ne da što si iz ovih ne raznih da se buljavi, mat, ne da se buljavi materni. Ove realite kuće, ne mogu mi ništa. Da. Ne može nam niko ništa. I krenuo Čeda da, mislim krenuo, počeo Čeda da piše knjige, ti bi mogao roman da napišeš, Boga mi, o tvom životu. Slušaj, zato sam i došao da ispoštujem mog druga, jednog velikog čoveka, stvari, nizak je ovako, metar i žilet, ali mnogo pametan čovek, verovatno da je to ostala posljedica zato što su njegovi roditelji intelektualci bili i on je povukao, ne znam da li više na mamu, da li više na tatu, ali njega mnogo cenim i poštujem jer je mnogo dobar kompozitor, dobar čovek, sjajan muzičar. Zamislite kad on vratio Eru sa 29 sekundi plavog slona i napravio mega hit, da nije bilo plavog slona, možda ja ne bi bio večeras ovdje na promociji. Prema tome pozdravljam Čedu, njegovu familiju, porodicu, sve njegove prijatelje, saradnike. Vidim ovdje da je ova knjižara puna puncita, dobrih drugara, prijatelja, visokih ljudi, dobrih intelektualaca, sportista, ima svega. To znači, govori o jednom čovjeku kao što je Čeda Čvorak, da je skroz okej čovjek, da je poznat u svim branžama. Da, eto, pitao sam te za tvoju knjigu, tvoj roman, jer ti, kakav si život imao, to bi moglo da ide u tomove, više delova. Ja kad bi pisao romane mog života, trebalo bi jedno 300 stranica, jer je to karijera od 50 godina. Kako bi se zvao taj tvoj roman? Imaš li neku ideju sad ovako na prvu? To bi se zvao Od jada i bede do sjaja i bogatstva. Lepo, Boga, dobra ideja. Eto, tako bi se to zvalo. Bravo, eto, nova knjiga Ere Ojdanić je uskoro u prodaji. Da, nemam namere još. Obično čovjek kad krene... Obično ljudi kad krenu da pišu knjige o sebi, to već malo se, znaš, ono, kao ljulja mu se pod nogama. Tako da sam još uvek stabilan na nogama i stabilno mi je pod nogama. Tako Era Ojdanić. Čim se družim ja sa Zoranom Jakšićem, na svim izborima mis ove naše lepe Srbije, znaj da se tu nešto događa žestoko. Ja sam ljubomoran i na njega, on je najviše opalio, mislim, fotografije su ove devojke, misice, kod tebe u Meljaku. On je dosta opalio, ali kad bi merili opaljivanje, ipak bi ja bio na prvo mesto, on bi negde zauzao drugo mesto, Dragiša Runda, negde tamo četvrto, peto, a Tunja, moj kolega Tunja, on je mlad još, on je na sedmom mesto. On sad vežba, a bojim se kao mlad i popularan da ne prevežba. E, raspričali smo se mi, hvala ti puno na promociji. Hvala i vama, hvala i vama. Vidimo se. Puno sreće, zdravlja, ljubavi i što više ovakvim. Molim? Keksa. Evo keksa. Što više seks keksa. Tako je, hvala i vama, prijatelj.